E sad, zašto sam te zvao? Zvao sam te da poentiramo. Da. Razumeš, što je jako bitno. Naravno. Da te ljudi vide, da te čuju. Da. Da uđu u tvoju psihu, da razumeju. Jer, nemoj da se uvrediš, ali ima lepih devojaka. Da. Ali ima devojaka koje ne mogu mnogo da kažu, ne mogu mnogo da pokažu osim onog prvog utiska. U tvom slučaju, kako smo na početku govorili, Bog ti je dao i lepotu, i duh, i znanje, tako da ti vrediš kao čovek, a uz sve to si lepa. Hvala vam puno na divnim komplimentima i drago mi da to čujem s vaše strane, jer ste divan čovek pre svega. Pa eto, ne znam, kao što sam malo pre rekla, smatram da to dolazi iznutra i da prvo moramo da negujemo sebe kao ličnost pre svega, jer to je od prevelikog značaja za sve nas. I onda se na kraju poklope sve kockice i... Ja imam rubriku Cvet iz Pirotske bašte. Da. Da, to je bila Sara Zoraja. Da. Ti će biti druga koja će tu biti. Dakle, iskoračit ću malo od onoga što sam želeo ovog trenutka, to odlučujem. I ljudi koji su znali ili nisu znali, ljudi koji su juče glasali za tebe, zato što si naše dete, sad će biti potpuno ubeđeni u to da su uradili nešto dobro. A oni koji nisu razumeli, kada budu čuli ovaj razgovor, ja mislim da će biti ubeđeni do kraja. Nadam se da će tako biti i bit će mi veoma drago ako se da. To obistini. E sad, ono što želim još da te pitam, to je jedan svet koji je veoma interesantan, izazovan, ali veoma opasan, ovo opasan uzmi uslovno. S obzirom si ti potpuno na zemlji, pretpostavljam da si razumela taj svet. Pa jeste, trudim se maksimalno i kao što kažete, čvrsto stojim na svojim nogama. I nekako sam uvek bila samouverena kada je u pitanju bilo koji posao. I nekako smatram da ako imamo to nešto u glavi i ako znamo šta želimo, tako je. Sve ostalo je, da kažem, lako. Malo pre sam te pitao i iznenadila si me, ko je uz tebe, osim majke, bake, deke, momka, ja sam mislio da imaš nekoga, ajde sad, da bude grubo, da li je to menadžer, da je neko dozgo, ko te video i tako dalje. Ti si mi rekla šta? Pa to je radim sama. Generalno gledam da sebe predstavim u najboljem svjetlu i nekako sama guram tu priču. Eto, sad ste tu, vi da me podržite i hvala vam na tome. Tako da nadam se da će neko da prepozna to u meni i da mi bude još, da kažem, pored vas podrška i tako. Sad ja mogu široko ovako i kao roditelj da ti kažem da ti si inteligentna, pametna osoba, kako mi kažemo, prelaziš rampu, odnosno postoji ona rampa na sceni, a ti preskačeš rampu i ulaziš u publiku. Dakle, tvoj izgled, tvoja inteligencija, sve to, mogu ti otvore vrata i do neke televizije, i do nekih scena svetskih i tako dalje. Kakav je cilj za sada tvoj? Evo, ja sam sugeririo i ovo, pa zašto da ne? Da, nikad, za da kažem, ništa. Možda ću te predložiti za recimo neku televiziju ili zvati. Pa može. Evo, to sam teo da pitam. Gde vidiš sebe još? Pa ja sam svestrana ličnost. Ja sam jako fleksibilna osoba. I smatram da mogu da se uklopim, da kažem, u bilo kakvom poslu i jednostavno vidim sebe, kao što kažete, možda na televiziji čak nekad, možda u svetu mode, možda kao vaspitačicu, mislim, meni nije problem da radim bilo šta i da, kažem vam, fleksibilna sam, mogu da se prilagodim, tako da... E sad, ono što želim te pitam, obično, da li otvore neki biznis, pa ne znam, rade jedno, rade drugo, kako stojiš sa kreacijom, da li bi recimo mogla da budeš modni kreator, pa da, ajde da ne pominjam tu nek, jesi o tome razmišljala? Pa iskreno nisam, ali... Jel imaš talenta za to? Da crtaš, da skiciraš? Pa volim generalno da crtam, ali sada kažem nije sad na nekom visokom nivou. Ali mogu da naučim, zašto da ne? Ja pokušam da te otkrijem, da u tebi nađem neke detalje koji takođe mogu da budu veoma interesantni
jer se zaista cveti iz Pirotske bašte i ja mislim da, da neće biti apsolutno nikakvih problema za tvoju budućnost, samo budi na zemlji, misli svojom glavom, čuvaj porodicu, voli momka i ne daj se da se igraju tobom. Eto, to je moja poruka kao, ajde, kao roditelja. Hvala vam puno, ovaj, trudit ću se da ispunim to što ste rekli. Ovo shvati kao igru. Ovo sad, alo što radi. Da. To shvati kao igru. Naravno. To je samo jedan detalj. Tako. Pred tobom je mnogo interesantnija budućnost od ovog izbora. To više shvati kao igru, a sve ostalo će doći samo po sebi. Evo ti ruka i iskreno sam doživio tebe kao jednu izuzetnu ličnost kojom bi se ponosio da je moje dete. Srećna Dejana i samo napred. Hvala vam puno od srca, hvala vam.